U Odžacima, u nekadašnjoj zgradi antituberkuloznog dispanzera, zvanično je otvorena prva školica za trudnice na teritoriji naše opštine. Otvaranje ove školice je jedna od mera populacione politike u okviru zajedničkog projekta opštine Odžaci, Apatina, Sombora i Subotice. Ovaj projekat ima za cilj da se kroz inovativni servis i razvoj infrastrukture roditelji ohrabre na proširenje porodice. Konkretno u današnjem ovom događaju školice za trudnice, razvoj mreže reproduktivnog zdravlja i savjetovališta, kao i opremanje službe, odnosno interresorne komisije i preventive u dečijem, takođe dispanzeru Odžačkog doma zdravlja. Opština Odžaci po ovom projektu je izdvojila sredstva od 2,1 milion dinara, od čega moram da napomenem da je nešto više od 1,5 miliona dinara ono što je sufinansiralo pomenuto ministarstvo, a opština Odžaci je izdvojila oko pola miliona dinara. Konkretno, danas smo imali priliku i moje veliko zadovoljstvo što smo i direktoru Doma zdravlja i našoj doktorici koja će voditi školicu za trudnice Sanji Dimitrijević i doktorima sa dečijeg odeljenja uručili pre svega i računarsku opremu i opremu u vidu medicinskog nameštaja, sto za pregled žena, stolica u stvari za pregled žena, ali tako, uručili smo ono što je jako bitno za buduće mame, jedan aparat, CTG aparat koji nikada u našem domu zdravlja i u odeljenju za ginekologiju nismo imali priliku da ga imamo, što će svakako olakšati budućim majkama preventivu i pregled koji je obavezan u toku trudnoće. Takođe za interresornu komisiju i za preventivu u dečijem odeljenju uručili smo opremu u vidu računara, u vidu štampača i svega ostalog što je potrebno za rad ove komisije. Mogu da kažem da mi je izuzetno drago što smo danas otvorili ovu školicu za trudnice i što ćemo na ovaj način poslati poruku svim mladim ženama da se odluče za trudnoću, da ostanu ovde, da i ovde ima uslova kao što ima u gradu. Otvaranju školice za trudnice prisustvovao je i direktor Doma zdravlja u Odžacima, dr. Steva Panić. Ja bih ovom prilikom hteo da se zahvalim lokalnoj samoupravi i hteo bih samo da napomenem da je ovo samo nastavak, odnosno nastavak dobre saradnje koja je započeta 2014. kada je lokalna samouprava prepoznala problematiku Doma zdravlja, gde su prepoznali da Domu zdravlja u tom momentu nedostaju specijaliste, da Dom zdravlja oskudeva u opremi. Školica za trudnice kreće sa radom u petak u 16 časova, kada će se održati i prvi informativni sastanak. Prema rečima Sanje Dimitrijević, koja će biti koordinator školice za trudnice, interesovanje je veliko. Buduće mame će tokom pohađanja ove školice proći teorijski i praktični deo obuke. Teorijska nastava, sticanje informacija o porođaju, o toku porođaju, o komplikacijama i situacijama koje mogu da se dese u porođajnoj sali. Nakon toga, kroz psihofizičku pripremu, znači tehnike disanja i vežbe muskulature, kako da održi pažnju u toku porođaja, kako da podigne nivo samopouzdanja, ne bi li adekvatno rodila svoju bebu, da stekne prve informacije o nezi bebe, o dolasku novorođenčeta kući, o mogućim komplikacijama i situacijama koje se dese ženi neposredno nakon porođaja, znači da nauči se nega porođene žene, da se nauči kako da se prikupi adekvatna papirologija za prijavu bebe i da se upozna sa pravima za finansijsku podršku porodici dece. A praktično pretpostavljam neke vežbe? Da, fizičke vežbe. Vrednost celog projekta u okviru kojeg je i otvorena ova školica za trudnice iznosi 70,44 miliona dinara, a Ministarstvo bez portfelja za demografiju i populacionu politiku učestvuje u finansiranju sa 56,11 miliona dinara. Preostali deo sredstava obezbeđuju lokalne samouprave. Vrednost dela projekta za opštinu Odžaci je 11,33 miliona dinara, dok je udeo lokalne samouprave u sufinansiranju ovog projekta 2,3 miliona dinara.